Recite nam nešto o vašoj izložbi u okviru Beogradske internacionalne nedelje arhitekture. O čemu se radi? To je izložba koja je selektor Zorica Savičić, arhitekta. I ona je pozvala 8 biroa, arhitektorskih biroa mlađe generacije. Izložba se zove Nove prakse i tretira upravo tu novu generaciju arhitekata u Srbiji. A koliko je vaša profesija individualna, odnosno koliko zahteva timski rad? Naime, jedan projekat nije individualna stvar, znači nije delo jednog autora, već od same početne faze u svakom projektu svi članovi tima učestvuju podjednako u stvaranju projekta. Zdravo, šta to vi izlažete u okviru Bine? U okviru Beogradske internacionalne nedelje arhitekture učestvujemo na posebnoj izložbi koja se zove Nove prakse. A koji je vaš projekat? Šta vi izlažete? Mi izlažemo projekat Kuće u Mokrinu. To je na imanju Tera Panonike i to je objekat B koji smo predstavili na salonu arhitekture. Ovaj objekat kojim se predstavljamo na Bini je u stvari prvi objekat koji smo mi radili. To je u okviru kompleksa od 5 objekata. On je prvi sada završen. Prilično smo mlad biro i nemamo mnogo projekata, odnosno nemamo više od jednog projekta, ali ovako. Nije to baš samo jedan, već je značajan zbog toga što smo na tom jednom projektu uspeli da se bavimo i interijerom i projektovanjem i dizajnom nameštaja, svim u stvari čime planiramo da se bavimo kao grupa i kao tim. Hvala vam i puno sreće u daljem radu. Hvala. Hvala.